kad neko podigne vinograd na nekoliko hektara, kao što ga je podigao agronom Tomislav Varečka u Bečeju, onda je on pre svega zaljubljenik u vino, pa tek onda čeka krajnji ishod da vidi koliko će profita doneti ova proizvodnja. I zaista lepo je videti čoveka na ovom zasadu koji je slika i prilika i nadležnog resora u poljoprivredi, jer oni su ti koji na bilo koji način pomažu sadnju vinograda. A ako vam kažemo da je naš domaćin rodom iz Neština, a Neštin je na padinama Fruške gore, onda vam je jasno da priča koja će izaći u javnost, a snimljena je u vinariji Vinartoš u Bečeju, ima posebnu težinu. Krenulo je kupiti zemlju, naravno, pošto sam ja teo obezbediti odgovarajuću zemlju za podizanje vinograda i naravno bilo je teško krenuti u to zato što nije niko imao vinograd tu. Znalo se da je nekad bilo, ali to je bilo pre 50-60 godina, u stvari 70 pre agrarne reforme su tu bili vinogradi iskrčeni, povađeni i nešto drugačije bilo gajanje. Po svim onim uslovima ja sam video da tu biti mogli vinogradi, tip zemljišta kao na Bisernom ostrvu gde je slavni krokan već prisutan, znao sam šta mogu da očekujem i tako smo krenuli. Krenuli smo sa internacionalnim sortama, sortama koje su već proverene, koje su nekako, da bi smanjili rizik. I već je bilo rizik oceanski jako što smo se upustili na tako niskoj nadmorskoj visini, na terenu takvom, sve to, ali krenuli smo sa Chardonnayom, Rajinskim Rieslingom, Merlo, Cabernet, Frankovku, znači sorte koje su internacionalne, koje su već, što kažemo, dokazane na našem terenu, sličnim terenima. Posle toga smo krenuli sa nešto malo, što kažemo, autoktonim sortom, tamjanike. I znači zadnja sadnja, zadnjih hektara je deo je zadnjih hektara koji smo posadili je posađeni pod krokanom. Dosta je dobro, onako, kako da kažemo, počela je sušno, zima bez dovoljno padavina, sušno, a onda smo dobili tamo negde posle cvetanja, jun, dobili smo dobre padavine, lepo. Nije bilo preterano padavina, mi radimo dosta dobro i to mi je struka zaštitu, pa smo tu dosta i dobro mogli da reagujemo i iskontrolišemo. I na kraju ispala kao jedna od vrhunskih, ja mislim, godina snaža. Imali smo dobar prinos, dobar kvalitet, ali dobili smo i, čak ono što kažem, dobili smo kvalitet koji nije po knjigama. Dobili smo nešto što, kod pojedinih sorti smo čak i malo veći prinos, kod tamjanike, pokušali smo, tri put smo redukovali, dobili smo već, ali dobili smo i kvalitet, dobili smo i šećere, što kažu da nema ni u jednoj knjizi. A mi smo to uspeli. Specifična godina, dobra, ja smatram, za nas. Vina trenutno odmaraju, 2020. Ona će odmarati, trenutno su završene sve faze, očekuje nas bistrenje, taložena, to tamo negde na proleće ili možda i kasnije, vidit ćemo, neko odležava na finom talogu. Ovo trenutno što konzumiramo je 2019. godina i tek ćemo tada kad vino odmori, kad sazri, kad to svoje, što kažemo, nestane ta mladost, dođe ono, onda ćemo znati šta smo dobili stvarno, za sada obećava. Ali mi ga, iako je mlado, mi ga pa konzumiramo, probavamo, jer jednom je mlado. Kakav je kvalitet grožđa? Recimo da smo mi dobijali šećere i sa 22, 23, lepo, imali smo za razliku od prethodnih godina, nije bio takav napad osa i pčela, koje smo, naročito ose su nam, koje su prethodnih godina pravile veliki problem. Ove godine ih nije bilo uopšte, mogli smo da dozvolimo da grožđe normalno sazri do zadnjeg momenta, da nakupi to svoje, da šećere da nakupi i kiseline, da mu ne padnu suviše, zdravo, bez bolesti, baš onako, kako kažem, njiški, baš kako bi trebalo. I koliko ste ubrali? Mi smo sad negde oko 12 tona, 12 nešto tona ubrali grožđe koje smo preradili sve u našoj režiji. Mi imamo tu prednost što nam je vinograd na kilometar od vinarije. Kako naberemo prvu tonu, u roku sat vremena preradimo. U roku dva sata je ona u tanku, u hladi, sa kontrolisanim uslovima temperaturi. Radimo, naravno, sa tehnologom bilja, pa ono nam je bilja na izvrsa, tehnolog koja ne pradi s nama, sarađuje bez stručne podrške, tu nema. Iako mislimo da ljudi svi da znamo, ipak treba nam podrška i radimo tehnološki koje rade moderne vinarije. Nismo toliko ni bogati, ni kako da kažem, da bi mogli da platimo greške. Greške su ovde skupe. I sad, dok gledate ovo, siguran sam u jedno, da vam se javlja želja da i sami uđete u ovaj posao. Stoga i pitanje gospodinu Varečki o tehnologiji sadnje i svemu onom što početnici nailaze na prepreku. Pa recimo da najmanji problem posaditi vinograd. Sad jeste veliki posao posaditi vinograd, podići vinariju, proizvesti prvo vino, treba ga prodati.
Jedno je napraviti vinariju, zidove, tankove, vino, ali to treba svemu dušu ubaciti. Treba da ima svoju dušu. Onda dolaziš do prodaje. To je najveći za. Naravno, mi smo se odlučili drugačiju strategiju, da ne idemo u velike gradove, da ne idemo u velike restorane. Naši su kupci ovde, ljudi lokalni koji znaju nas, koji su naši prijatelji, koji hoće da slave svoje slavlje uz naša vina. Naravno, ova situacija je trenutno promenila sve to, ali zahvaljujući tome što mi nemamo dosta mušterija u restoranima, u kafićima, mi i dalje imamo naše prijatelje, naše poznanike, naše ljude koji konzumiraju naše ljude. Nisu oni naši kupci, oni su naši prijatelji. I to je nama što nam pomaže i što je strategija i logika ili neki, što kažemo, budućnost naše vinarije, kako planiramo da izgradimo. Pa znači, radili smo sve ono što mislimo da zatraži dobar. Želili smo taj vinograd da izgleda kao ja, kao moćan, da on može da nam da. Jer ja sam mišljenja, ako on živi u tome i ima to što treba, da on može da nam da i grožje što treba. Naravno, ne idemo na, idemo na kvalitet đubre. Znači, sad smo radili podrivanje na 40 cm, ulaganje đubriva koje je neophodno tu, sa jačim traktom da razlijemo, znači posle toga na prolaće ide, posle rezibe ide malče, svu lozu iseckamo, vratimo u zemljište, vezivanje loze lukova posle rezidbe, znači kad krene zavlačenje, prskanja, zaštita od korova, imamo šišač, to nam je nešto što smo novo uzeli, mašinu za zelenu rezidbu, da bi mogli da održavamo to, to je nešto što nam je jako mnogo para uštedelo. I na kraju, naravno, dođemo do berbe, ali to je onako jednostavno, izgleda ipak to u praksi zavisi dosta i od prirode i od vremena, ali mi se trudimo da mi damo sve što treba, uradimo sve što treba, a sada neke stvari nisu naše vina. Jesu li velika ulaganja? Najveće su ako nemamo dobro vino na kraju. To je najskuplje. Kad mi proizvedemo vino i kad ljudi, naši prijatelji koji dođu, probaju s nama, ljudi koji se razumeju, mi ne idemo na nekog možda takmiča, odemo da se izmerimo lokalno nešto, ali kad nam ljudi kažu da je to ono što njima treba, ono što mi smo onda znamo da smo. Ako mi proizvedemo i koliko god da smo malo uštedili ili koliko god, onda nema. Cilj je da proizvedemo dobro grožđe, kad smo proizvedili dobro grožđe, onda možemo i dobro vino. A ne možemo da ne spomenemo i koronu. Razgovarali smo o tome barem pola sata. Međutim, za ovaj prilog ide deo koji smatramo da je vrlo interesantan. Pa jako mnogo. Mi smo ovde imali često vikende pune. Ovde su nama ljudi dolazili, proslave, degustacije, vina, obilaske, subota, petkom, mi praktično imamo radno vreme petkom, uveče i subotom i nedeljom i nama su ljudi uvek dolazili, proslave i to je nešto. Ne sa odavde ljudi, turisti iz Beograda, iz Novog Sada. Mi smo već imali organizovano zakazivanje, nemamo onako tipično, obilazak vinarije se vodio i ljudi su želeli i videlo se da ima interes. Sad naravno mi ćemo morati da proširimo kad prođe ovo, proći će ovo. Preživet ćemo. Nije sjajno, nije lako, najteže je ostaviti, imati vino koje je dobro, koje nemaš da prodaš, dolazi novo grožđe. Mi nekako prednost imamo što znamo te kupce, što smo tu lokalno i pokazalo se da je to prednost što nismo ulazili, utrčavali u neke, što kažemo, osvajanje neke nove tržište za sada. Ali to nas čeka najverovatnije. Ali drugačije kad ti kupac dođe u vinariju, kad je tu, kad ti posvetiš vremena njemu, i on osjeti da je dobro došao. Šta ima tu proizvod? Za sada znači 5 vinske etiketa, radimo 3 bela vina, jedno roze i naš Cabernet Sauvignon i Merlot Coupage, to znači. Od belih imamo Medenu duž, naravno, dala smo ime lokacije jednom vinu, gde su na vinogradu Medena duž čist rajnski Riesling, Lenka. Bečejci ipak imaju to, vezani su dosta za to ime Lenka, znamo istoriju. Plaža naš Chardonnay i malo rajnskog rizlinga je Lenka, imamo Lenku roze od Frankovke sa malo dodatkom Cabernet-a i imamo taj Pešen Cabernet Sauvignon Merlot koji je naše isto. Sve je naše grožđe, sve je našeg vinograda prerađeno u ovoj vinariji sa ovom opremom i znači to je ono što mi nudimo sada, ali nudimo ono što ljudi mogu da osete, da dođu, da kupe, da vide, da upoznaju, da degustiraju, da obiđu ako žele vinograde, da bude uključeno u našu priču. Tomo, koji su vam naredni koraci? Šta vam je plan? Plan? Me jako sam rekao ove planove šta imam da ovo sve, jer ljudi su mislili da ja maštam. I došli smo tu gde su planovi. Plan je da iziđemo na 5 hektara u naredne 3 godine i da se izmestimo sa ovim turističkim delom negde na prometni put.
da možemo da primimo autobuse, da možemo turiste, goste, to, jer to nam se pojavilo tražno. Mi smo malo ovde u urbaninom delu, treba i tamburaši nekada zasviraju, zasviraju, malo nas je strah da to ne bude glasnije, ipak tu ima ljudi koji žive. I znači, cilj je da taj turistički deo izmestimo, da možemo da primimo autobus, da ljudi se osjećaju konforno, da ljudi mogu da dođu, da obiđu. Ovdje mi imamo tu mjesto za 50 ljudi sve, ali se pokazalo da zahtjev je tržišta ili zahtjev naših ljudi, poznanika, prijatelje, da traže mjesto gdje možemo da primimo 100, 150 ljudi, da dođe, da osjećaju se opušteno, da degustiraju vino, da čak i prenoće. E, to je nešto dugoročno. Ova sadnja pet vinograda i predaja je kratkoročno, a ovo je malo dugoročnije. I mogu da vas nađu ljudi ovde u Bečeju, vi ste tu blizu na obali Medenjače, što bi se rekli, na obali Brzatis. Mi smo na granici, između Banata i Bačke. Mi smo na obali stare mrtve Tise, vinogradi su između dve Tise, mi smo tu, lokalno pustili smo temelj, ovo ne možemo mi da preselimo, mi tu živimo, mi smo deo ove priče, mi smo ovde. I ljudi se osjećaju slobodno, ovi koji su naši, prijatelji. A oni koji nas gledaju sa strane? Slobodno nek se jave, nek dođe, mi smo otvoreni, porodična vinarija, uvek su dobro došli. Šta pijemo? Pijemo 2019. Frankovka Roze, Lenka Roze ime, 90% Frankovke, 5%, 6% Cabernet i malo Hamburga za miris. Da zaključimo, probali smo vina i zaista su izuzetnog kvaliteta. To su vina koja greju dušu, koja mirišu i koja te dovode u stanje sreće i zadovoljstva. Zato vinarija Vinartoš iz Bečeja je ime koje morate zapamtiti, jer svi rade ovaj posao i svi imaju dobra vina, ali vinarija Vinartoš iz Bečeja je nešto posebno.